Andriju Miloševića naša je produkcijska ekipa srela u novoosnovanom teatru na Brdu. Zajedno sa životnom saputnicom i grupom prijatelja entuzijasta odlučio se da Beogradu nakon mnogo godina ponudi novo pozorište. Kreirali su odličan repertoar, dobili svoju publiku, a onda je došla pandemija. I kulturu u cijelom svijetu najprije zaustavila, a zatim i primorala na prilagođavanje. Stvarno jedno grozno vreme. Ništa nećemo naučiti iz ovoga. Ovo ništa neće napraviti specijalno. Ovo ništa pozitivno neće doneti nikome. Ništa se iz ovoga pozitivno neće roditi. Ovo je samo jedno stravično gubljenje vremena i jedan onako, kako je kažem, depresivni, mogu jedino da imam neki depresivni optimizam, u smislu boriš se sa tim i želiš da sve ovo prođe i da mi nastavimo dalje, a onda negde u nekom trenutku i pobesniš onako, pa onda kažeš, ma baš me briga, više ne mogu ni da razmišljam o tome, nego moramo da radimo, moramo nešto da pravimo, ne možemo da se zatvaramo u kuće, a opet i ova bolest je takva kakva je, moraš prema njoj da imaš respekt u smislu da se moraš paziti. Tako da, nemam pojma, ja mislim da smo tek sada došli u neku fazu da nalazimo neki balans između, da kažemo, potpunog zatvora i nekog rada i neke relativne slobode. Ovaj period koji je bio, stvarno je bio grozan. Ja sam pokušao nešto, ajde da ga provedem stvarno, pa sam se bavio i ishranom i sportom i čitao sam i odmorio sam. I to mi je najviše, ajde da kažemo, trebalo. Međutim, suštinski, vi se vrlo brzo odmorite, ali onda morate punite baterije. Ja punim baterije samo kad radim i onda to je tako. Onda kreće to stagniranje neko, ali ono što je suština jeste da je ovo pošast koja apsolutno ničemu ne doprinosi i mi moramo se borimo s njim. Šta ćemo? U svakom slučaju ćeš da čuješ vic ili nećeš? Dobro. Onda slušaj. Kaže nastavnica đacima, kaže, draga deco, današnja tema je fotosinteza. Ajde, kaže ga muž, ti kaži, šta je to fotosinteza? Pa... Kaže, ajde, ti ga muž, ti kaži, šta je to fotosinteza? Pa, fotosinteza je današnja tema. Ali to stvarno nije Pa ne znam ni ja, meni jeste. Eto. Teatar na Brdu pandemiju je dočekao u jednom velikom zamahu, popunjenom dvoranom, velikim interesom medija i publike. Bio je to dodatni vjetar u leđa entuzijastima okupljenim oko najmlađeg beogradskog pozorišta. Ovde se prave predstave za ceo Balkan. Sve predstave koje smo ovde radili, pa evo radili smo zajedno, su gostovale i u Bosni, i u Hrvatskoj, i u Sloveniji, i u Makedoniji, i u Crnoj Gori. Tako da ovo je jedna laboratorija mala komedije, koja prosto se nekako tako, kako smo to seme posijali, tako ono je sad izraslo u jednu divnu biljku. Međutim, taman u trenutku kada smo stvarno imali fantastičan, posebno taj mesec mart, došla je korona i tu smo stali. Međutim, ja ne mislim da će ovo što smo ovih 7-8 meseci što nismo radili, da će to da nas uništi ili da će da nam napravi situaciju da ćemo morati da zatvorimo. Mislim da ne. Nego ćemo upravo suprotno, mislim da će ljudi biti željni da dolaze u pozorište, bit će željni da budu pune sale i ja vidim sada, evo, mi sad radimo sa drastično manjim kapacitetom, ali opet sve je prodato, iako je manje ljudi. Tako da ljudi vole, ljudi hoće. Ovo pozorište je vrlo brzo postalo vrlo brzo je postao brend. Ne znam kako, ali je vrlo brzo. Pa može što je na Brdu. Vrlo brzo je postalo brend i ljudi danas su, nema ko ne zna u gradu za teatar na Brdu. I eto, to je nešto što smo uspjeli tako da uradimo. Kolateral je to neki bio, ali koji nam išao na ruku. Dođu dva brata u Beograd i
Došli tu nešto, trguju, ovo, ono, gore, dole, i ovom jednom se sloši mu se nešto, ma nema, mora kod doktora ili gotovo, hoće da umre. Međutim, kako nemaju para za privatnog, oni moraju da odu kod ovam u državnu, a ovaj nema zdravstvenu knjižicu. A ovaj brat od ovoga se zove Dejo. I ovaj Dejo kaže, Burazer, imam ja zdravstvenu knjižicu, uzmi moju zdravstvenu knjižicu i idi kod doktora, kakve veze ima, samo nek te primi. Ovaj veli, daj. On uzme onu zdravstvenu knjižicu, on ode, doktor ga primi, uđe kod doktora ordinaciju, doktor gleda onu zdravstvenu knjižicu, kaže, šta je vama, Dejo? Brat rođeni! Majko ti! S Andrijom smo razgovarali i o tome koliko je zapravo hrabro bilo u današnjem vremenu odlučiti se na otvaranje pozorišta i koja je to ideja koja je njega i njegove prijatelje povezala u projekat Teatar na Brdu. Ja lično radim ovo iz ljubavi, pa onda ni ne razmišljam. Inače sam mnogo stvari radio u životu ne razmišljajući da li se plašim toga ili se ne plašim, ne znam, ja samo to uradim. Smatram da bolje da se kajem zato što sam nešto uradio nego što nisam. Kad je u pitanju pozorište, to je nekako ispalo dobro. Jer opet probali smo, ja kažem, ajde da probamo pa ćemo da vidimo šta će biti. Ne znam, ovo mi je bio san. Ako mogu da kažem da sam ostvario neki svoj san u životu, evo, jedan jesam. Znači, ovaj san sam imao od kad sam počeo se bavim glumom, da imam svoje pozorište i ostvarilo mi se. I koliko god da traje, nek traje, ja ću ovo stvarno večno da pamtim da sam nešto ovako uradio. Dakle, Andrija trenutno živi svoj san. Bukvalno, ovo je to. Ja sam već jednom davno u Tivtu, kada smo pravili pozorište u Tivtu i tu produkciju sa Bokeškim demolom i ostalim fenomenalnim predstavama sa Milanom Dravić, Draganom Nikolićem i tako dalje. Već sam prošao jednu priču pravljenja pozorišta sa Milanom Karadžićem, rediteljem, s kojim sam radio od svoje 17. godine. I tu sam video kolika je snaga potrebna da se izgura sve ovo, da se napravi ova priča, bez obzira što imate i dobrih ljudi koji vam pomažu i guraju vas. Ali vam je treba neviđeni entuzijazam, neviđena ljubav i pomalo ludosti. Cacak, cacak, Sumerian rock and roll, that's life you're mine, high Morava high, tam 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 cacak, cacak, Sumerian rock and roll, that's life you're mine, high Morava high. Andrija Milošević jednako uspješno realizuje projekte u svijetu televizije, pozorišta i književnosti za djecu. Radi 24 sata dnevno i upravo mu taj konstantni kreativni zanos omogućava nepresušnu energiju. Nekako mislim da ovo nije sport i da svaki čovjek ima svoju. Ali ima jedna stvar u kojoj si u pravu, a to je i što ja govorim sada mladim glumcima. Postoji glumac, umetnik, čovjek koji ponavlja nešto što je naučio ili čovjek koji je izuzetno precizan, koji radi sve isto uvek. Postoje i ljudi koji daju nešto više. Čija ličnost osvaja svaku ulogu, tako je, osvaja svaku ulogu i ona je uvek negde pobedi, negde se oseti u svakoj ulozi ili nastupu. A publika dolazi to da vidi. Jer to je nešto specifično. Recimo, vi kad ste gledali ono, kažete Radovan III sa Zoranom Milović, igrao je toliko toga, ali je postao ikona, da kažemo, i legenda upravo zbog onoga što je on, zbog tog Radovana III. A to je njegova ličnost, to je njegov potpis, to je njegov stand-up, maltene, to je njegov... Tako da, pa recimo, ja stalno govorim njemu, kažu, pa kako to, kako ti to misliš? Pa rekao, ja kada zažmurim, bilo koja uloga da ju pitanju ću da prepoznam Pacinovi De Niro glas. Zato što su njihove ličnosti jače od svega i ja želim da gledam njihove ličnosti, njihovu ličnu interpretaciju neke teme ili biografije na način na koji oni... Ja ne želim da gledam De Nira da je nešto drugo. Jel me razumete? Kao napravio je sad transformaciju, pa nije on.
Pa šta onda on igra, da igra to neki drugi, ne zanima me. Hoću da gledam njega. I isto tako i kad je kad gledaš Branda, recimo. Ne, to je Brando. Šta god da je u pitanju, zato je najveći. On je najveći iz svih vremena, upravo zbog toga. Tako da, mislim da je za umetnost, bez obzira što smo mi kolektivni sport, tako da se izrazimo i glumački, mi smo u kolektivu radimo i jedni uz druge, karakter je izgradnja sopstvenog karaktera važnija maltene od onoga što učite ili ne znam ni ja. Jer to mora da bude kompatibilno. Ponavljaš sve što ja pričam. Prestani to da radiš. Ali stvarno nisi normalna. Prestani! Ali nije li stvarno nervira me, nije mi... Jer tebi jasno da si ti ovo država. Ali kako pomoći? Ali ne mogu! Ovo nikad nisam... Ne možeš tako... Jesi sad stvarno smiješ? Ako si normalno odžive. Nisam pomoći! Aj sad kaži nešto! Za njega je bavljenje umjetnošću esencija života i u tom se polju daje do maksimuma. Teatrom na Brdu želi da se bori protiv urušenog sistema kvalitativnih vrijednosti sa kojima se svakodnevno suočavamo. Ne valja mnogo toga, ali šta da radimo sad? To postoji, tu je, neki ljudi to gledaju i tako dalje ili konzumiraju, nebitno, ali vi morate dati neku alternativu. I eto, mi smo tu negdje, da kažemo, neka kulturna gerila. Pa nemaš ti sad u celom regionu kultura je zadnja rupa na svirali i to je prosto tako. Uvek će se ljudi pozivati na kulturu, ali ništa neću raditi da ta kultura bude stvarno. A ona je, ako mene pitate, ili sad da kažem ljudima, zašto ne ide? Što ljudi imaju male plate ili nemaju posla? Nema kulture, dragi moji. Nema kulture. Džaba. Evo, svi se ubiše da za privredu i da dovedu i da urade i da ovo i da ono i džaba. Jer kultura podiže sve. Iza svih civilizacija na svetu najvećih je ostala samo kultura i ništa više. Eto, ništa više. I poneka bitka, eto, ne znam, za slobodu. Ali kultura je ostala. I iza Grčke i iza Rima. I mi danas šta radimo kad idemo u te države? Gledamo šta je ostalo od kulture. Sigurno ne odeš da vidiš tank, baš me briga. Nego idem da vidim šta je ostalo iz tog doba. Mi to nikako nećemo da shvatimo. I ja da kažem, ajde, možda je to... Jer znaš šta je kultura? Kultura nije samo da ideš u pozorište. Nije samo pozorište kultura, to je jedan deo. Kultura je da ja kažem dobar dan. Kultura je da pomognem komšiji. Kultura je da ne zakasnim na posao. Kultura je da ne dolazim pijan na posao. Kultura je da drugi ljudi zbog mene ne pate. Kultura je da budem dobar čovjek. A pošto nemate kulturu, onda imate vrlo malo ljudi koji su dobri ljudi, vrlo malo ljudi koji će vam reći dobar dan, vrlo malo ljudi koji će vam reći izvini. I onda imate taj jedan ešalon prepametnih ljudi, apsolutno jalovih za društvo. Jer samo pričaju, a ništa ne znaju. I onda, i na kraju, samo da poentiram, onda ja kažem na kraju, kad mi tako kažu, pa vidite, ovde, pa ima ovo, ima, ba, ja kažem, ljudi, vi da nešto znate, bilo bi vam bolje. Ali ne znate i nije vam bolje. Znači, tu je problem. Tu je problem. Znači, mora da se menja mozak, mora da se evoluira, mora da se čovjek mora se uzdiže duhovno, jer nema. Sve mimo toga je samo prazna priča, majke mi moje mile.
Upržilo sunce, na svadbi pristižem, đuture se ljubim, s mladenci i gosti, u njihovo zdravlje čokanče podižem, oko mene pršću oglođane kosti. Pam, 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 jesen stiže, dunje kise, ću se ženi moće mis, more jesen stiže, dunje kise, ću se ženi moće mi se. Oće mi se, peva kujk šta oće, muzikanti pratu, ispunjavu želje, kumi stjuardesi. Harmonika svira lično starem svatu, kuj zna šta će noćas mladu da zadesi. Pam, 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 jesen stiže, dunje kise, ću se ženi moće mi se. More jesen stiže, dunje kise, ću se ženi moće mi se.